Paula Hublin zablistala je na žurci koja se održala povodom završetka četvrte sezone reality show programa Zadruga u crvenoj odevnoj kombinaciji, a došla je u pratnji svog oca. Paula nije puno pažnje posvetila odgovaranju na pitanja novinara, ali u jednom bila jasna kada su je pitali za Frana i njegovu devojku. Preslatko, svu sreću im želim, ja sam nezamenljiva, tako da svu sreću im želim, bila je jasna i kratka ona, a na pitanje je da devojka podseća mnogo na nju, rekla je, što me menjaš ti za moj duplikat, eto to je moja izjava, završila je Paula Hublin.